Čekajte ljudi, aj sad ćemo reagovati. Juka priča sa bananom. Aj, da ću još 200 lajkova. Ker Petrović, hvala na 2 evra, pozdrav iz Beča. Pozdrav, brate moji, hvala puno na 2 evra, veliki pozdrav za Beč. Hele. Hej, gdje se ima banana, jes dobro? Kako znaš ti moje ime? Pa znam ja tvoje ime, ti se zoveš banana, ti si žunta. What? Nemoj ti na engleskog, ja znam engleski. Sad ćete pojesti. Ne želiš li me pojesti? Hoćeš pojesti, se obučiti od ozgo pa ćete pojesti. Nemoj me, Jurke, kod! Što mu je jevo to na vuj 100%? Ja ne znam što je nadrogiran. Ovo je Juka, ili pijan, šta je? O, banana vrišti valjda! Jebo mamo je, koja je to budala. Mislim, u pozitivnom smislu. Ima 35 godina i jede bananu. I priča sa bananom, on jede i priča. Sad će ga žena ubiti. A gde mu je Ada ona? Mnogo valim Adu. Znači je, majke.